Poštovani gospodine predsedniče Narodne skupštine, dr. Stefanoviću, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, očigledno da ova nesposobna vlada, najgora od dolaska Južnih Slovena na Balkan, teret krize prebacuje na pleća građana. I prosto je neshvatljivo s kakvom lakoćom vi teret krize i teret vaše nesposobnosti prebacujete u novčanik građana Srbije. Građani Srbije, kada budu kupovali hleb, mleko, zejtin, šećer, osnovne životne namirnice, kada budu plaćali komunalne usluge, kada budu kupovali lekove, davaće veći procenat samo zato što imamo nesposobnu vladu. Ja sam to probao da vam objasnim na sledeći način, gospodine ministre. Vaš budžet koji ste nam predložili nije razvojni. Srbija je nekoliko puta bila u težoj situaciji nego danas. Pred Prvi svetski rat imali smo sankcije Austro-Ugarske, imali smo jednu privredu koja je bila pred izdisajem i onda sam vam pričao šta je uradio ministar Laza Paču. On je razvijao srpsku privredu. Da to objasnim malo građanima... Samo da se vratimo na amandman. Evo baš na amandman. Znači, to su amandmani koji se tiču povećanja PDV-a. Evo da vam to najplastičnije objasnim, pošto i vi očigledno ne razumete. Kad pogledate mene i gospodina Lazara Krstića, zamislite recimo da imamo sutradan ili za 6 meseci boks meč s Tysonom. Ko od nas dvojice treba da ide na dijetu? Pa naravno ja. Jer kako će neko ko ima, da ne uzimam vas, neko ko ima 60 kilograma, i mi mu kažemo idete da se boksujete s Tysonom, ali morate na dijetu da biste ga pobedili. Toga nema ništa. Znači, tog posla nema ničega. Jer vi ne možete bez razvojnog budžeta, bez razvoja privrede, bez pokretanja privrede, da ostvarujete uštede. Uštede su nezamislive ako nekoga iscrpite do granice izdržljivosti. I za ove koji dobacuju, koji ne shvatate, pa krenula su nam kola, obećavali ste nam brda i doline u izbornoj kampanji. I sad su nam kola krenula, niste obećana brda i doline, i nema zaustavljanja, nema kočnice. Niko ne povlači kočnicu. Idemo strahovito, nizbrdo. I niko ne vidi od vas, nego još mašete razdragano onim prolaznicima okolo, dok vagon trči i juri ponor. To nije dobro. S druge strane, ja sam apsolutno uveren da svi poslanici u ovoj skupštini nisu baš, pogotovo vlasti, nisu spremni da pred vanredne parlamentarne izbore podrže ovaj paket mera. Jer to pokazuje da temelji ove vlade jesu klimavi, ali zato ostatak puca od čvrstine. To vidimo na svakom koraku. I za kraj, ja sumnjam u vaše poreske mere kada juče izađe savetnik predsednika Republike pa najavi aferu od koje će se tresti Srbija. A onda u toj aferi, bez obzira na sumnjivi kredibilitet čovjeka koje otkriva, vidimo da su savetnici, ekonomski savetnici ove zemlje, kreatori te afere. To je kazao Oliver Antić i njegov insajder. On je kazao da su gospodin Frattini, Štroskan i Guzenbauer, koje ste vi najavljivali kao spasioci, u stvari pre 12 godina napravili nemerljivu štetu Srbiji. I sad ja pitam vas ovde, jer to ta zla opozicija koja vam ne da da se razmahnete i pokažete vaš kvalitet. Pa vi imate ljude u sobstvenim redovima koji nam kažu... Gospodin Milivojević, to stvarno nema nikakve veze s ovim amandmanom. Ja shvatam da evo, se o tome vozi raspravu na čelu, ali po amandmanu stvarno ja sam dozvolio 4 minuta, ali dajte evo, molim da evo, završavam, amandman. Evo završavam. Ja bih vam pokazao bih vam najbolje domete vaše politike tako što bi zamolio bilo kog prolaznika da otvori novčanik i kaže kad je više imao para. Ili ako hoćete neki drugi pokazatelj, ja bih vam opet pokazao domete vaše politike, ali mi se pokvario mikroskop. Hvala.